Drugo, evo, završavamo našu posetu memorijalu gde je sahranjen drug Klasen. Ako želite nešto više saznati o njemu, on je tvorac religije Creativity i znači, kao što sam već napomenuo, vidite da posetite i da potražite na našem sajtu Večnu religiju prirode, koja je njegov, i uskoro će biti preveden na hrvatski, ali prevešćemo i na srpski. Biblija belog čoveka. Posvetite pažnju tome, zato jer vredi pročistiti, vredi saznati zbog čega smo mi rasisti, koji je naš stav, zašto se mi borimo, zašto se zalažimo i gde sve to vodi. Da li vodi ka jednoj boljoj, svetlijoj i plemenitijoj budućnosti ili ka dekadenciji koju nam moderno društvo pruža. Nadam se da ako gledate ovo, da ste već krenuli ka boljem i plemenitijem društvu. Da vidite našu borbu kao nešto što će doneti bolji svet, što će doneti bolje sutra vama, vašoj deci i njihovim potomcima, našoj krvi. To je naš cilj. Da stvorimo bolji svet, bolje sutra, jedno plemenitije sutra. Ako ste se ikad zapitali šta je to rasni socijalizam, šta je to rasni nacionalizam, šta je to racionalizam, odgovor je svesna organizovana evolucija. I zato mi se trebamo truditi da budemo što bolje i što pozitivnije osobe i da svesno napredimo sebe ka boljem sutra. Rahor drugoj. Srbija Srbima.